tržišna zakonitost ponude i potražnje od pamtiveka je služila da se određuje cijena nekog proizvoda. Vjerovatno nije potrebno podrobnije da objašnjavamo ovu ekonomsku jednačinu. Čak i ljudi koji sa ekonomijom nemaju mnogo veze znaju da cijena proizvoda pada kada je ponuda veća, ali i raste kada je nestašica. Najbolje biznis ideje uvek se rađaju kada se pametno prognozira kada će vrijednost nekog proizvoda porasti, a čini se da je porodica Nešić iz sela Donje Krajince upravo vođena tržišnim kretanjima rešila da uplovi u posao sa mlečnim govedarstvom. Činjenica da u blizini Leskovca posluje nekoliko mlekara, a da sirovinska baza nije velika, te da se svakim danom podiže sve više plastenika, a broj krava smanjuje, jasna je matematika kojom se vodila ova porodica pri započinjenju posla sa mlekom. Godinama znači je stočarstvo, odnosno mlečno govedarstvo, bilo baš zapostavljeno. Ja mislim da u poljoprivredi mlečno govedarstvo treba da bude vrhunac i treba da bude najplaćeniji posao što se tiče govedarstva. E sad, niko nije obraćao pažnju, znači kod nas je znači drastično pao taj, kako se zove, broj grla koja su u eksploataciji, koja su na muži. Tako da, eto, mi smo ostali tu svoj na svome, ja i brat živimo zajedno. Ko što sam rekao, imamo 6 deteta, ja imam 4, on 2 i tako. Ja sam, recimo, poveo se time da svude na zapadu je taj posao koji niko neće da radi, najplaćeni, tako i kod nas. Znači, svi se bave se ratarskom proizvodnjom, znači povrtarstvom, mislim. Dok, eto, mi smo krenuli u mlekarstvo. Slika iz vazduha potvrđuje reči našeg domaćina. Kao što vidite, more plastenika okružuje farmu Nešića, te se može reći da je ovo domaćinstvo jedna od posljednjih stočarskih oaza u leskovačkom kraju. Ipak, ova porodica nije uplovila u svet stočarstva bez ikakvog iskustva. Oni su se decenijama bavili, pre svega, ovčarstvom. Međutim, izostanak financijske koristi u poslu sa ovcama usmerio je našeg sagovornika da sa svojim bratom započne avanturu u mlečnom govedarstvu. Počeli smo pre nekih 10 godina, da. 2012. godine smo kupili prve 6 krave i od tad se zasniva ta naša farma. U tom periodu cena jagnjadi je bila nekih 2,5 evra, a cena teladi je bila 3,5 evra. Znači, drugačije kad ti prodaš 10 jagnjadi, prodaš 500 evra, a prodaš 10 teladi, znači, lupam 5000 evra. I to je to. Što se tiče jagnjadi, bile su 250 dinara unazad 20 godina. Znači, i nije bilo rentabilno. Onda smo krenuli sa govedarstvom i tu smo videli sebe. Imamo sigurnu prodaju, siguran plasman, sigurnu naplatu i to je to. 2012. smo kupili prve 6 krave, znači podsticajem lokalne samouprave, znači u tom periodu, znači bilo nekih 50% povrćaja i tad smo kupili prva 6 grla i od tad znači smo uporno znači radili na tome da povećamo brojku, znači nama je bio cilj da postignemo neki kvantitet. Što se tiče kvaliteta, to ćemo kasnije da odradimo. I taj neki dugogodišnji, odnosno desetogodišnji plan je bio da ostvarimo nekih 100 grla na muži. Evo, sad za 10 godina mi imamo 60 grla na muži i imamo trenutno nekih 900 i nešto litara mleka. Trenutno, što znači do nove godine bi trebalo da bude preko 1000. Pa kod nas preferira, znači, simentalac, ali imamo nekih, da kažem, 20-30%, znači imamo hoštana. Znači, hoštan je uveden tu da poveća taj mlečni prosek. Hroničan nedostatak pašnjaka, obradivih površina, godinama su uticali na negativan trend u leskovačkom kraju i opadanje stočnog fonda, a nedavna dešavanja na tržištu i drastično poskupljenje proizvodnje gotovo je preko noći nateralo i manji broj stočara koji su ostali verni ovom poslu da stavljaju katanac na svoje farme. Sve je otišlo 100% gore, sve mleka. Znači, sav repromaterijal, sve je otišlo 100% gore, znači, tako da, eto, borimo se. Ne bi se isplatilo da ne radimo 24 sata, eto, da kad bi sad mi plaćali dodatne radnike, dodatne usluge, mehanizacije, šta ja znam, ta proizvodnja ne bi bila. Srećom, porodica Nešić jedna je od rijetkih koja gotovo sva svoja grla izvodi na ispašu. I to je razlog zbog koga uspevaju bez velikog stresa da izdrže nedavna poskupljenja proizvodnje. A upravo izlazak na pašu i svakodnevna aktivnost pokraj Južne Morave i čine da su grla u besprekornoj kondiciji. Cilj nam je bio da dostignemo neki kvantitet i dostigli smo, znači imamo neki 150 grla u svim kategorijama. Ali, znači, sve to pomogao ta paša. Znači, imamo 70 i nešto grla na paši.
svaka krava koja bude u zasušenju ide na pašu, znači ide malo, što kažu, u banju, znači ide da se malo sredi i onda kad se bude otelila, vraća se ponovo na eksploataciju. Pa paša nije daleko, paša je tu u okolini, znači imamo, to je državno zemljište, vodoprivreda je u pitanju, znači tu krave idu na paši, znači tamo su 365 dana, na otvorenom da kažem, i to je to. Sve ove krave su potekle sa paše, znači sve su to odgajane od teladi. Kupovali smo telad žensku, a mušku našu prodavali. Tako da smo za jedno naše muško tele kupovali dva ženska i tako smo dostigli brojku. Sva ženska tela za ostalju za dalju reprodukciju. E sad, rekao sam, sad je naš cilj da poradimo malo na genetici. Znači moramo da poboljšamo taj kvalitet, pošto smo kvalitet muže dostigli, e sad moramo da dostignemo taj genetski kvalitet. Tako da moramo svu pažnju da posvetimo osemenjavanju sa kvalitetnim bikovima, pošto izuzetno imamo izuzetnu hranu, kao što ste videli, to je to. Međutim, druga, daleko značajnija činjenica zbog koje ova farma i u teška vremena za stočarstvo napreduje džinovskim koracima, jeste izuzetan partnerski odnos koji imaju sa mlekarom Milkhouse iz Niša. Naime, u saradnji sa ovom mlekarom finansirana je izgradnja novog modernog objekta. Modifikovana je štala u kojoj su se ranije držale ovce, a dok je naša ekipa boravila na farmi, dograđivao se potpuno novi deo štale. Ovaj izuzetno moderan objekat za držanje krava finansiran je čak 50% od strane mlekare i to bez ikakvih uslova. Njihova želja je samo da farma Nešić napreduje, povećava broj grla, pa samim tim i količinu i kvalitet svog proizvoda. Ranijih godina smo se baš mučili, znači bili su uslovi katastrofalni što se tiče i uslova držanja, što se tiče i kvaliteta mleka. Znači, sad, ove godine smo znači, došli u ideju i dogovor sa mlekarom, da oni finansiraju 50% izgradnje, 50% mi i tako digli smo neke kredite i eto napravili, adaptirali smo ovaj objekat, taj objekat je postojeći. Znači tu smo ranije čuvali jagnjac što sam pričao i ovce, znači adaptirali smo to i sad smo dogradili ovaj deo i tako da 60 grla će stati na ovoj farmi. Pa ovde je nekih visina je nekih 6 metara, dok ovde je nekih 4,5-5. Znači što se tiče znači, provetravanja, znači 100% je znači provetravanje ekstra. Pa eto mi smo se trudili da ih dovedemo u nekom fazonu da od njih se samo očekuje da proizvode mleko, ništa više. Držanje krava pre godinu dana i danas na ovoj farmi potpuno je drugačiji posao, ističe ovaj stočar. Prošle godine nam je muža recimo trajala nekih 2,5 sata i to smo imali lupam 50 grla, 40 i nešto. I trajala muža nekih 2,5 sata, dok sad muža traje 35 minuta. Znači 8 muznih jedinica, znači muze momentalno. Mleko od centralnom, mlekovod je sproveden, znači ide mleko direktno tamo u laktofrizu i to je to. Dobili smo ekstra klasu kvaliteta mleka. A čak i cena koju dobija naš sagovornik je iznad proseka. Dovoljan razlog da se istakne da je ovakav partnerski odnos između otkupljivača i proizvođača karika koja može da doprinese boljem stanju u mlečnom govedarstvu. Znaš kako je, ja trenutno imam 70 dinara. Imam 70 dinara za ekstra kvalitet mleka, s tim što znači tu dolazi do izražaja i količina mleka. Znači, rekao sam imamo 90 nešto litra i tako da to je to. Zato porodica Nešić ne skida ni osmeh sa lica, a čak i mlađe snage, iako su trenutno na studijama, razmišljaju da nastave sa celim poslom. Pa, nadamo se da hoće, to rekao sam malo pre da imamo šest deteta, odnosno šest studenta imamo, treba se izboriti sa time, treba to sve odhraniti i staviti na pravi put. Tako da nećemo stati. Za nas je znači, gornja granica nebo, znači mi nemamo granicu. Ovi mogu da se bave kad oći, da ne završe to što su počeli, ovi mogu da se bave, znači to je to. Sada je u fokusu, kao što je i ranije istakao gospodin Nešić, podizanje kvaliteta samih grla. U tome dobrog saveznika ima i u poljoprivrednoj stručnoj službi Leskovac i gospodinu Dejanu Ranđeloviću, koji je zadužen za stočarstvo. Sve preduslove ima i da tu dođe do željenog nivoa, kvalitetnu hranu, odlične uslove za držanje životinja, ispašu, stoga ne sumnjamo da će farma Nešić iz sela Donje Krajince u narednim godinama postati uzor svim kolegama na jugu Srbije.